Pozdrav ljudi, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, dobrodošli nazad u moj makeup i YouTube bazu. Danas su na redu favoriti zime. Favoriti zime nisu nešto, da kažem, sadržajni, definitivno. Čini mi se da sam najmanje proizvoda isprobavala i da imam najmanje favorita možda od kako snimam za YouTube. U ovim favoritima možda me utisak i vara. Uglavnom, ja sam odlučila da odvojim neke favorite jer trebalo bi da do proleća mnogo više isprobavam i čini mi se da ću mnogo više proizvoda probati pa ćemo možda i imati mnogo više favorita za proleće, tako da sam odlučila da sada negde već svedem i snimim favorite zime. Ukoliko vas zanima koji su to moji favoriti zime, ostanite uz video i ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite. Da počnemo od kozmetike, pošto tu čini mi se da imam najmanje, definitivno najmanje proizvoda. Ovo je proizvod koji sam vam spomenula u favoritima godine. U pitanju je Bioten mleko za telo Beloved Mask. Ja toliko volim ovo mleko za telo, za koje sam naglasila i ponovo ću naglasiti da ne bi bilo kao rekla si da je to nešto najbolje na svetu, a meni je grozno i slično, da je miris specifičan i zaista ukoliko je neko od vas probao, napišite obavezno komentar dole, zato što, na primjer, mom mužu se ne dopada ovo mleko za telo, ali meni je prelepo. Miriše na beli mošus i to je, ja mislim, taj specifičan miris koji ja obožavam u parfemima i u proizvodima. 90% sastojaka je prirodnog porekla, ovo je All Skin Types Lotion, znači nema neku ni preteranu negu, nešto onako, rekla bih, osrednja je nega, jako dobro miriše, ostane vam miris i na garderobi, pidžami, što god obučete posle toga. Meni je zaista predivan, kažem, kupila sam ga u DM-u, mislim da ga ima još uvek, trebalo bi da ga ima, nadam se da ga ima jer ja bih da kupim još jedan, ovde u Nemačkoj nema Biotena. Meni je miris fantastičan i mleko je bukvalno jedan od najlepših mirisa koje sam ja zaista osetila. Iako ja nisam fan nekih prejakih mirisa kada su u pitanju te mazalice i šamponi i slično, ovo je izuzetak zato što je jako nežno, mnogo je nežno, mekano je, predivno, zaista predivno je za moj ukus, ali kažem, koliko ne volite mošus ili prosto ne volite te neke onako, nije sladak miris, ali opet je onako malo. Sljedeća stvar, što je stvarno definitivni favorit i nisam ni preterano iznenađena da je tako, u pitanju je Bad Hat Tiggy, čuvana plava maska. Ovu masku sve devojke obožavaju, hvala je, jedna je od najhvaljenijih profesionalnih maske za kosu. Iskreno, ona meni onako estetski nije bila primamljiva, ja imam tu neku, možda je to čak i mana, da estetski biram proizvode i da često mogu da kupim proizvode samo zato što je estetski lepo i hrana i sve. Biram očima, tako da ne znam da li bih kupila ovu masku po punoj ceni, nekada, možda. Ja sam nju našla, sad sam skinula ono, ja da vas ne lažem, mislim da sam je našla za 8 evra u TK Maxx outletu, ali prezadovoljna sam. Maska je onako više neke gelaste formule, ima jak miris, nije najlepši na svetu, jak je, onako svež miris. I ostaje vam u kosi, znači, apsolutno ostaje u kosi. Nema šanse da se izgubi. Meni kosa toliko jako miriše na ovu masku. Koristim je jednom u dve nedelje, uvek rotiram maske. Sjajna maska, ne otežava kosu, kosa blista nakon nje, lako se fenira, lepo se suši, mekana je, nemam pojma, bukvalno sve najbolje. Ja sam uzela plavu, plava je čini mi se kao level oštećenja, da, level oštećenja 2 kose, crvena je level oštećenja 3, pa sam računala crvena bi verovatno bila pogodna za vas koji se farbate, ne znam, piglate, šta god, za vas čija kosa trpi više oštećenja. Moja kosa nije toliko oštećena, ali ja volim da dosta negujem krajevi, ipak se feniram i jednostavno krajevi se prosto krzaju. Tako da ja sam uzela plavu. Ne znam što bi vam još rekla o tome. Jako im je zanimljivo ovo što piše na pakovanju, ajde sad da vam ne čitam kompletno sve na engleskom, ali piše you must have a sense of humor to use our products. Ima onako lepo uputstvo i ono što se meni naravno najviše sviđa, potrebno da se drži samo 3 do 5 minuta jer je jaka koncentrovana maska kao i sve profesionalne i zbog toga ih beskrajno volim, jer kada mi piše da treba da držim masku 10 ili 15 minuta, bukvalno šta da radim u tušu 10 ili 15 minuta
minuta da držim masku na kosi. Znači, ako nešto mrzim u životu, to je da stavim masku, pokvasim se i da izađem kao van tuša i onda se kao vratim i ponovo se kupam, mislim. A nemam tu mogućnost da mogu da prebacim kosu i da je operem, jer prosto nije moguće. Sljedeći favorit je Dr. Babor Clean Formans Awakening Eye Cream. U pitanju je kremica za oči o kojoj sam pisala na Instagramu, potražite recenziju. U pitanju je kremica koja ima zeleni pigment u sebi i onako tako fino neutrališe tu neku diskoloraciju. Moja diskoloracija je blaga, najviše je ima tu, baš u ćošku. Nekad više, nekad manje, ali u principu ne vidi se toliko, ali se mnogo bolje prekrije korektorom uz ovu kremu, definitivno sam to primetila i to mi se jako dopada kada je efekat instant, prosto to je to. U pitanju je Babor Clean linija, ima prirodne sastojke, nema miris nikakav, 15 ml, znači standardno je sve i imate je na Babor sajtu i u prodavnici na Vračaru, imate sajt Babor.rs i tu imate sve njihove proizvode. Preporučujem ovu kremicu za svakoga koji ima diskoloraciju, ne jaku, znači neće vam prekriti podočnjake, kesice i sigurno neće prekriti, ja mislim, ono tipa modre ili brown podočnjake i te neke stvari, ali ono, neku blagu diskoloraciju prekriva 100%, kažem vam, ja baš primećujem razliku kad stavim nju ujutru i nakon toga korektor, bude onako, baš bude. Ja ovo moram da stavim u favorit jer sam ja oduševljena efektom, ali ono, upozorenje, da kažem disclaimer ili kako god, u pitanju je Ren maska, ovo je peeling maska za lice, ima glikolnu, sorry, piše Glycol Lactic Radiance Renewal Mask, znači ima kiselinu u sebi, u pitanju je cruelty free i slično. Ja sam ovu masku probala 2 puta i nakon nje nisam koristila ni tonik sa kiselinom, ni tog dana, tačnije te večeri, ni sutra dan. Jer je maska stvarno jaka, mene nije peckala, čitala sam da može da se desi da bocka malo, da ima taj neki efekat peckanja na licu, meni se to nije desilo, znači namazala sam je kompletno na cijelo lice i na vrat, jer tako piše i na uputstvu, miriše jako lepo, onako sveže, citrusno pomalo, gelasta je maska u pitanju, ali je zaista jaka. Nekako ne volim da preporučujem kiseline jer imam utisak da zaista devojke ni malo nemaju obzira prema svom licu kada su u pitanju kiseline i kao misle super, stavim kiselinu, sve se oljušti i kao ekstra, kao sad mi je lice čisto. To je fazno kao kad smo koristili sodu bikarbonu za peeling, ono kao super, kao vidiš kripi mi kaže koliko je čista, ono kao greška. Uglavnom, pazite, doduše ja sam ovo mini size pakovanje dobila i mislim da će sigurno ovdje biti jedno 10 stavljanja, možda 7 stavljanja će biti, 7-6, ali ja ovo definitivno neću koristiti često, koristit ću je jednomesečno. Mislim da ću koristiti stvarno jednomesečno, mislim da je zaista jaka, ali ljudi, da, mislim, zašto je favorit? Taj efekat nakon nje, na mom licu, ne škripi, ali to je takva, toliko je mekano i sutradan, bukvalno koža je kao staklo. Sutradan ujutru kad sam se ja probudila, ja sam stavila samo nakon nje kremu za negu okoločnog područja i kremu za hidrataciju, neutrogenu, noćnu. Kad sam se ja ujutru probudila i umila, ja pogledam oko kožu, koža kao staklo. Ono, to je meni neki, da kažem, goals hidratacije i nege, da mi bukvalno koža bude kao staklo bez šminke, ali nikako, znači nikako, okej, nikako, nemojte da preterujete sa kiselinama. I nisam još probala njihov tonik, mislim, tek treba da pređem na njega, mislim da imam još za 2 stavljanja možda onaj tonik sa glikolnom i onda prelazimo na čuveni Ren tonik i to je zaista nešto što jedva čekam. Bukvalno ja dočekam. I ovo je definitivno jedan mali favorit. Ja sam ovo kupila ranije, ali nisam uopšte ni koristila ovo. Sada koristim svakog dana ovaj Sephorin peeling za usne i ljudi moji, mislim, meni niko nije rekao ranije koliko ovo može da neguje usne. Ja sam mislila da je ovo stvarno peeling sa nekim krupnim česticama i jeste bio tu negde ono kao na startu. Međutim, sada je više kao balzam sa blagim tim peelingom u sebi. Ja ovo koristim 10 puta dnevno jer definitivno naišao mi je ponovo onaj period kad su mi usne
jezive i kada mi je potrebno, bukvalno kako stavim balzam ili bilo šta na usne, tako posle 5 minuta usne su mi ponovo suve, ne daj Bože se nasmejem, puknu mi usne skroz. Ovo je od meda. Ja sam kupila prvo sa kokosom, mislila sam da je peeling, međutim bio je u pitanju običan balzam, to sam poklonila sestri i onda sam kupila sebi peeling i ovo je zaista top. Pišite mi dole obavezno te neke peelinge za usne ili nešto slično, jer ja stalno isprobavam nove stvari za usne, zato što na, ne znam, na određen period meni usne potpuno puknu i sasuše se, tako da, ono. Imam jedan parfem koji je nov u mojoj kolekciji i koji mi je zaista, zaista veoma, veoma neobičan za mene. U pitanju je Chloe Nomad. Ovo je, ja mislim, prva Nomad verzija, ima sada još jedna. Ovo je definitivno nešto drugačije od mojih prethodnih Chloe parfema, tačnije, ovo je slično Chloe Love Story, znači na jačoj je strani i tačno ima tu notu, ali ne guši kao što guši Love Story. Ja sam klasik Chloe devojka i eventualno by Chloe i to je ono kao mirišem na čisto, mirišem na mekano i to je to, ali ova ima onaj kao suprotan efekat, mislim ne suprotan u smislu mirišem na prljavo i grubo, nego onako jače, malo senzualnije, mislim da je onako upečatljiviji efekat. Ja sam se toliko dvoumila sa ovim parfemom, znači danima kao da li meni ovo odgovara, da li mi ovo ne odgovara. Na prvu mi nije seo i nije mi bilo to to. I meni se to jako, jako često dešava sa parfemom. Parfem me potpuno oduševi, ja ga kupim i onda shvatim da to nije to. I meni se to zaista toliko često dešava da mislim da to više nije normalno. I mislim da je to zato što ja overthinkujem bukvalno kad kupujem parfeme. Znači to je previše razmišljanja. Da li je ovo okej, pa kad odstoji na ruci, da li mi je sada okej, pa da li je okej kada ga stavim na kosu, pa da li je okej napolje, unutra. Bukvalno preterujem što se toga tiče. Mislim, definitivno, Chloe je moj parfem, onaj običan četvrtasti i to, ja ne znam da li će se to ikada promeniti, to je definitivno moj parfem, ali ovo sada je nešto malo drugačije i mislim onako drugačije je. Mislim da je ovo za nekoga ko voli malo jači miris, malo onako više začinjen miris, znači nije to kao samo svetna nota i eventualno možda neki mošus ili nešto tako. Ovo je definitivno malo onako orijentalnije i malo začinjenije i mislim kao ajde, to je to, nećemo više o parfemima i o opisima parfema, mislim ne znam da li sam toliko baš stručna kada opisujem, ali eto, tako mene asocira. Uglavnom, Nomad je prošao. Prelazimo na šminku. Favorit definitivno u pitanju je Colourpop Freckle Pan. Ovo je nešto fantastično. Ja ne znam zašto ovo pre nisam našla i ne znam zašto više brendova ne proizvodi ove stvari. Ovo je toliko slatko i toliko lepo. Toliko se lepo nanosi, naravno skida se kad se umijete i kad skinete šminku, ali toliko prirodno izgledaju. Bukvalno jedva čekam da nas oslobode ovih maski i da možemo ponovo da se lepo šminkamo. Preslatko je i stvarno, kada sam ovo spomenula u videu o noviteti, mene devojka mi je rekla ne mogu da verujem da kao crtaš sebi, da postoji proizvod za crtanje pegica. Ja sam mojih kao stidila cijelog života ovo, ono, devojke, nemojte se stidati pegica, mislim, znam u pubertetu prođemo kroz sve i svašta, ali meni su pegice preslatke. Tako da ovo je top stvar, ukoliko naručujete nešto sa Colourpopa, ubacite ovo obavezno. U korpu imaju dve nijanse, moja je svetlija, mislim, možda sam, ne bih mogla da prođem sa tamnijom. Ne bih mogla. Sljedeći favorit, kratko ću spomenuti jer sam o ovome zaista već pričala i naravno ovo se mora naći u favoritima zime. U pitanju je Anastasia Soft Glam 2 ili ti Soft Glam mini paleta. Ovo je nešto fenomenalno, ne znam. Pigmentacija ove palete, nijanse, blendanje, apsolutno 10 od 10 Anastasia Beverly Hills palete. Malo je počela da mi se već prlja, što je ono šteta, ali nadam se da će biti okej. Naravno kao favorit prosto mora da se nađe i Colourpop Stone Cold Fox paleta. Da, imam zamerke na ovu paletu, ali to su tehničke zamerke, da tako kažem. Meni je ova paleta toliko osvežila i volju za šminkanjem i inspiraciju. Ove boje su mi toliko legle, toliko mi prijaju, toliko mi prosto nekako
apsolutno sve. Sve najs. Znači, što može da se desi, desilo mi se sa ovom paletom. Boje su fantastične, obožavam ove tonove, toliko mi lepo stoje, jednostavno ne smetaju mi. Taj hladan ton cijele palete je fantastičan. Uklapa mi se uz sve, uz koncept, uz mene, uz sve što sada trenutno želim od šminke, apsolutno favorit, super formula, super pigmentacija, nemam zamerke nikakve, jako se truse, mislim što se toga tiče, rekla sam vam već koje su to tehničke zamerke koje imam, ali ovako, hoću da kažem, na pigmentaciju i na boju nemam zamerke, što je negde najvažnije kada su palete u pitanju i ovo je stvarno moj favorit i jednostavno ne mogu prosto ni da se okrenem ka drugim paletama osim male soft glam koja je totalno uklopiva uz ovu. Prosto trenutno teško mi je da prosto i uzmem neke druge palete iako bi zaista trebalo i znam da bi trebalo i sve to znam, okej. Ali jednostavno ovo su palete top, top, top. Sada ćemo vidjeti šta će biti za proleće. Još jedan favorit od Anastasije Beverly Hills je njen matte rouge koji sam ja također našla u TK Maxx outletu. U pitanju je nijansa Sweet Pea, o njemu sam pričala u videu u novitetu. Imam ga trenutno na usnama u kombinaciji sa MAC-ovim Meet ružem i onda onako dobiju lep balans što se tiče finiša. Inače, uopšte nije isušujući mat finiš, jako mi prija. Međutim, ova boja je dosta pink i onda sam ja bila skeptična što se njega tiče. Mnogo je više pink nego što deluje ovako i nego što je meni delovalo u prodavnici. Ja njega kada sam kupila, ja sam bila u fazonu, mislim da treba da ga vratim. Kada sam izgooglala swatchove, bila sam u fazonu, ovo nije to. Ovo nije to, plašila sam se da će biti isto što se dešava sa MAC-ovim ruževima, da kad ih načnete nije to ta boja koja je s polja na stiku. Međutim, on kad se izbalansira sa nekim drugim nude ružem, nekako čini mi se da mi osvežava lice i da mi je u odnosu na sve prethodne koje su mi išli na brown, na neku kajsija nijansu, čini mi se da mi je nekako malo osvežio i bukvalno je ovo ruž koju ja koristim skoro stalno od kad sam ga kupila i stalno uzmem njega i kombinujem ga sa još nekim i baš mi se onako dopada taj movi ton koji se dobije, zapravo koji sam ja i htjela od ovog ruža, samo što on vuče na pink, ali s obzirom na to, to sam i rekla da ja retko samo jedan ruž stavim, uvijek kombinujem dva, nije neka šteta i definitivno je favorit, super mat formula, iako mislim da ono, da, on je znači striktno mat, ne piše da je velvet mat ili bilo šta slično, ali ovo je divna soft mat formula i jako mi se sviđa, nijansa je Sweet Pea i ima da se kupi regularno svuda, vidjela sam da ga ima i u Sephora, tako da ukoliko vam se dopada bacite pogled jer stvarno imate moju preporuku ako volite ovakav tip nijansi, znači nešto kao jeste nude, ali je ipak i roze, nešto kao rosy, mauve, ne znam točno, nije da ovo pišem. Imam jedan favorit od Sephora, ovo je fenomenalno, ljudi moji, ima jednu, nažalost, manu, ova maskara Size Up. U pitanju nije vodootporna, znači obična formula. Šta ovo radi s mojim trepavicama, ljudi? Bukvalno od nepostojećih trepavica ja odjednom imam trepavice. Znači ja sam toliko oduševljena, ali nažalost toku dana mi se preslika na kapak i toliko mi je žao zbog toga, ali ovo izgusne trepavice kao nikad ništa u životu. Da li je vodootporna varijanta ista, jer meni se dešava, znači, da probam jednu maskaru u nevodootpornoj i u vodootpornoj varijanti i da je zapravo velika razlika. Maskara 2000 kalorija od Max Factora, nevodootporna mi pravi čudo od trepavica, vodootporna mi ne radi ništa na trepavicama, ali meni se te koje nisu vodootporne preslikaju na kapak i također mi spuštaju trepavice, pošto ja imam jako spuštene trepavice, ali ovo je čudo, čudo, ovako joj izgleda četkica, toliko je gusta, znači bukvalno napravi mi haos, koristila sam je u isprobavanju noviteta videu, nisam bila uopšte sigurna da se vidi na kameri, posle kada sam editovala video, točno se toliko videla razlika. Ovo je, ljudi moji, čudo, ali kažem, skeptična sam da ako bih uzela vodootpornu, da ne bi bilo isto. Znam da postoje devike koje hvale vodootpornu, ali verovatno nemaju toliko malo trepavica kao ja. Sljedeći favorit, Max Factor Brow Shaper olovka za obrve. Mislim, definitivno je trebalo ovo da probam ranije. Mislim da više neću kupovati NYX Precision Brow. Ovo je bukvalno bolje.
dugo mi traje, imam je još, mislim da ću biti zadovoljna njenim trajanjem, duplo je skoro jeftinija od NYX-ove, nijansa je odlična za moje obrve, češić je super, tanka, precizna, čvrsta, jako, jako stabilna, možete da iscrtavate obrve, to sam isto rekla, bukvalno sa bilo kog ugla, sa bilo koje razdaljine, nema potrebe da zauzimate neki ugao i da krivite olovku ili bilo šta, ruku, da zauzimate neku poziciju. Olovka je zaista čudo, kapiram zašto je hvale, kapiram zašto je vole, definitivno je top. Poslednji favorit koji imam u pitanju je aplikator, u pitanju je da kažem Makeup Tools Edition, definitivno Sophie's Choice Blenderi, ja ne znam zašto ovo nisam ranije probala, moram da priznam da sam ja zaista bila skeptična u fazonu kao blender i blender, ja sam probala par drogerijskih Ebelinov, Aurin, ne znam da li sam probala možda još neki i na kraju sam se zaustavila na Real Techniques blenderu i ja sam njega koristila i on je meni bio okej za neko dodatno ublendavanje i nikad nisam razumela kako to devojke blendaju samo blenderom puder. Mislim, nekako meni je blender totalno oduzimao pokrivnu moć svakom puderu, osim, ne znam, možda MAC Studio. I totalno sam bila skeptična, mislila sam, ne znam, kao nema šansi. Kad neko kaže nešto loše protiv Real Techniques blendera, ja sam bila u fazonu kao šta tu može da ti smeta, blender kao blender, meni jako dugo traje, ne cepa mi se, znam da postoje devojke kojima se on brzo i cepa. Ja sam imala 2 ili 3 Real Techniques, imam i sada, i bila sam u fazonu, ne vidim i ne verujem da blender može nešto drugo da radi. Međutim, ja sam dobila paket Sophie's Choice blendera, i ja to kad sam prvo videla sam, takođe znam da je bilo kao poređenja sa nekim sunđerima sa AliExpressa, ni slično ljudi. Ja sam uzela taj neki najbolji blender sa AliExpressa crni, ni slično, znači ni slično nije ovo. E sad, ne znam šta tu devojke pričaju kada pričaju kao a mnogo je mekan, ne znam zašto je bitno da blender bude mekan, ovaj blender je sasvim okej, ali ja sam izdvojila ovaj flatter zato što mi se sviđa njegov oblik, sviđa mi se njegova boja i baš mi je ova strana dobra da blendam. Mnogo mi je, da kažem, više mi odgovara nego kad je obla strana, međutim podjednako koristim i ljubičasti. Ovo je nešto potpuno drugačije, to vam zaista kažem najiskrenije, uopšte nema nikakve veze što sam dobila paket, mislim da mi se ne dopada, prosto ga ne bih nikad spomenula i to je to, ali definitivno ovo je skroz drugačije od svih blendera koje sam ja probala. Ovo uopšte ne oduzima pokrivnu moć puderu. Ja svaki puder mogu podjednako da blendam i sa njim i sa četkom. Duplo ređe blendam četkom od kako imam Sophie's Choice blendere. Ja sam, čak se vidi u videu kada sam isprobavala poslednji puder Wet n Wild, da sam čak rekla kao mislim da ne znam kad budem blendala sada blenderom, mislim da će mi oduzeti pokrivnu moć. Ni blizu, ni malo, ni malo. Znači, probala sam ih sve, dobila sam ceo onaj novi set. Ovo su definitivno najbolji blenderi koje sam ja probala. Nisam probala originalni beauty blender da mogu da uporedim sa njim, ali prosto, kažem vam, nekada zaista budem skeptična. Ja znam da budem strašno skeptična što se tiče nekih stvari u životu i bila sam skeptična prema Sophie's Choice blenderu, priznajem prosto, i to je to. Ali ovo je prevazišlo sva moja očekivanja. Znači, definitivno je prevazišlo sva moja očekivanja i sad shvatam zašto Sofija blenda uvek blenderom, jer ja kad god gledam njene videe, uvek sam u zonu kako je moguće da svaki puder uzmeš da blendaš blenderom i da još kaže za svaki puder da preferira da blenda blenderom. Ja kao, kako? Tada sam imala Real Techniques blender, kao kako? Ne može. Ja mogu da blendam samo pudere veće pokrivne moći, a volim da koristim hidrirajuće pudere i one koje imaju kao luminous i srednju pokrivnu moć i još mi oduzme blender pokrivnu moć i ne dobije se ništa. Ja u fazonu, kako? Mora da stavljaš mnogo više pudera samog i onda ga dobro blendeš, ali sada shvatam kako. Tako da, sve preporuke za Sophie's Choice blendere. Kažem vam, izdvojila sam ovaj da kao ne bude evo kao sve ih obožavam. Ovaj je definitivno moj favorit baš zbog ovoga, tako da to je to. E pa ljudi, to bi bilo to. Nadam se da vam je ovaj video bio koristan, nadam se da ste čuli neke moje finalne utiske o nekim proizvodima, ako ste imali dilemu ili nešto slično. Pišite mi obavezno dole u komentarima šta ste od ovoga vi probali i koje je vaše mišljenje. Pišite mi koji su vaši favoriti zime. Spremam se da uskoro
kupim neku količinu proizvoda da malo isprobavam i testiram nešto novo, posebno drogerijsko, jer dugo nisam zaista, tako da pišite mi dole vaše favorite zime, da vidim šta to ima, što možda mogu i ja da uzmem da probam. Obavezno lajkujte ovaj video ako vam se dopao, nemojte da zaboravite. Hvala vam za svu ljubav na prethodnim videima, hvala vam što me pratite, hvala vam što ste divni, uvek ste tu, divne komentare imate i zaista imamo divnu zajednicu, što i jeste ovdje cilj. Zajednica svih fanova šminke, kozmetike i cijelog ovog beauty sveta na neki ono old school način. Ne zaboravite da se hidrirate obavezno, odmah sada čaša vode, znači obavezno. Nosite maske, čuvajte se, vidimo se u nekom od sljedećih videa vrlo brzo. Ćao!